Predsednik organizacionog odbora šampionata Vanja Udovičić i kopredsednici Igor Mirjević i Miloš Vučević zaključili su na osnovu iznetih podataka na četvrtoj sednici organizacionog odbora 53. Evropskog karate šampionata za senjore da pripreme za prvenstvo teku po planu. Takođe je naglašeno da Spence zadovoljava sve kriterijume za održavanje tog međunarodnog takmičenja, odnosno da će spremno odgovoriti na sve izazove tehničko-logističke prirode. Novi Sad će, zahvaljujući ovoj manifestaciji, biti u centru evropskih sportskih zbivanja i njegovo ime će se pronositi Evropom po još jednom kvalitetu, a to je besprekoran nivo organizacije ovako zahtevnog događaja evropskog ranga, rekao je gradonačelnik Vučević. Evropski karate šampionat za senjore biće održan od 9. do 13. maja u Novom Sadu, a reč je o praktično najvećoj sportskoj manifestaciji u Srbiji. Sednici su prisustvovali i članovi organizacionog odbora, među kojima su predstavnici državnih pokrajinskih organa grada Novog Sada i Karate Federacije Srbije, koji su usvojili zapisnik sa prethodne sednice, uz pregled realizovanih aktivnosti i kreiranje plana za predstojeće.